La più consistente scoperta che ho fatto pochi giorni dopo aver compiuto 65 anni è che non posso più perdere tempo a fare cose che non mi va di fare. Volevo diventare il re dei mondani e ci sono riuscito. Io non volevo solo partecipare alle feste. Volevo avere il potere di farle fallire. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u 2, gledaju i razgovaraju. Danas ćemo razgovarati o jednom modernom klasiku italijanske kinematografije. U pitanju je film Velika lepota, Great Beauty na engleskom, a u originalu La Grande Bellezza, čuvenog Paola Sorrentinija iz 2013. godine. Film prikazuje jednu, ajde tako da kažem, dekadenciju rimskog visokog društva kroz prizmu glavnog junaka koji je pisac, jel da? I napisao je u svom životu jednu knjigu, kasnije se preselio u Rim, u mladosti, jel da? Kasnije se preselio u Rim, postao deo tog rimskog visokog društva, što je on sam i hteo, kako kaže, i čitav život proveo tako kao novinar, otprilike za neki ugledni časopis, ali više nije pisao, jer, kako i sam kaže, nije imao vremena, izlazio je mnogo, a pisanje zahteva mir i neku vrstu samotništva. Samoće, da. Dakle, ali htio sam da kažem neku vrstu prisilnog i odabranog samovanja. I onda, jel da, on shvata u stvari u toku filma da i tokom celog života on smatra da je on jedino što je mogao da napiše toku života jeste knjiga Ni o čemu, koju je Flaubert pokušao da napiše, pa nije uspeo, jer on to, prosto to je čitav niz nekih situacija koje za njega nemaju tu vrednost kako bi trebalo da imaju da bi to bio roman. U svom slučaju, jel da, ceo taj odnos glavnog junaka i režisera koji pravi film o njemu je na neki način metapoetski, jer i režiser zapravo kroz težnju junaka, odnosno težnju ili netežnju, ajde da tako kažem, da napiše taj roman Ni o čemu, što je odraz Flaubera, u stvari pokušava da napravi film Ni o čemu, jel da? I to i na kraju ispada film Ni o čemu, o nizu tih nekih svakodnevnih situacija tog čoveka koje se umetnički uobličavaju. Film je pokupio neke nagrade, na Oscarima je pobedio za najbolji strani film, isto i na BAFTI i na Zlatnim globusima je bio nominovan u Kanu, gde mu je bila i premijera i od kritike je dočekan vrlo pozitivno, a i od publike. Tako da ćemo mi u nastavku pokušati da analiziramo ovaj film iz različitih uglova, kao što ste navikli u našim klipovima. Ja bih samo da napomenem, pre nego što dam Srđanu reč, da počne sa raspravom o filmu, da ako poštujete ovo što radimo i ako vam se dopada, nas podržite pre svega na Patreonu i na YouTubeu. Sad takođe postoje opcije da nas podržite na neki, tako kažem, aktivniji način, ne samo da nas zapratite, nego i da nas novčano podržite ako smatrate da naš rad to zaslužuje. A zapratite nas naravno na društvenim mrežama, Instagramu, TikToku, kome se sviđa, ima nas i na Spotify-u. Da počnemo. Ja mislim da ovaj film nije ni o čemu. Da je on... Uslovno rečeno ni o čemu. Je, kada imaš sve, ništa više nije vredno. Najbolje ovaj film možda to prikazuje. Prikazuje jednog čoveka koji je talentovan. Najtalentovaniji u čemu je on je za socijalne interakcije. On je majstor kamaleon, majstor je kretanje kroz društvo, čak i od najvišeg do najnižeg, koji ima nesvakidašnje talente pisanja i on je dobar novinar, on radi kao novinar godinama. I uspeo je da napiše jednu jako dobru knjigu
I on je najbolji prikaz tome da jako mlad i velik uspeh u životu je najbolja stvar koja može se desi. Možeš ceo da život proživiš na osnovu tog jednog uspeha koji je bio dovoljno velik u pravo vreme. Ali on pokazuje, po meni, najbolji način odsustvo modernog društva od realnosti. Objektivan ne konzumerizam u svojoj osnovnoj, nego odsustvo duhovnog u svemu. I kroz prikazivanje crkve i njegov odnos glavnog junaka kroz crkvu, kroz ljubav, kroz svoje korene i kroz život koji iz njega prožima, kroz moderno doba, taj film pokušava da izanalizira šta je ono što čini čoveka srećnim, zadovoljnim. Jer on ima prikaze najneverovatnijih žurki na krovovima Rima. I ima prikaze gde jedna monahinja puže da bi došla do Isusa. Jedna starica. Marija Tereza, nisam sigurno, majka Tereza. Nisam sigurno da li je to ona. I osjećaj koji je ona kada je uspela se popne same u stepenice, šta je ona ostvarila u životu? Bez jednog zuba. Ili život onih ljudi koji igraju na stolu i ispod njih stariji muškarci govore ja te želim, vidjet ćeš ti. I ja mislim da jako duboko to analizira. Ovaj film pokušava da nađe u jednom filmu analizirajući život jednog čoveka koji u moderno doba shvatanje ima sve, ali ne osjeća više ništa, ali osjeća je njegov da nema ništa, ili u isto vreme ima sve, pokušava da prokljuvi šta je osjećaj i šta je ono što čoveka ispunjava. I to ne na individualnom nivou, nego na nivou onog metafizičkog, onog što nadoilazi. Mi tu imamo više zanimljivih delova filma, u kojoj po meni je najzanimljiviji to da se njegova prva devojka faktički seća njega i nikad nije živela svoj život sa svojim mužem na iskren način. On je uvek bio dobar saputnik, nego je da on u njenoj glavi bio taj idealan muž kom je ona sanjala ceo život. Ali to njemu nikad nije rekla, 40 godina posle njihovog prvog odnosa. I njeno nesnalaženje i neshvatanje u životu, da je to shvatila, morala da umre. I njegovo pronalaženje tog čoveka i muževljevo prihvatanje da to njemu saopšti predstavlja ključni moment i za lika, ali i za nas kao publiku, da pokušamo da shvatimo šta je život, koliko se ljudi koji imaju u našim očima sve. Šta to znači sve u ovom filmu? To znači da on ima sve žene, sav novac. On se odmara i spava 100 metara od Koloseuma. On ne može da bude bogatiji, ne može da bude poštovaniji, ne može biti ugledniji. Ne postoji niko koji ima animozitet prema njemu. Ali opet on samo pluta, kao pliva, kao neki balvan. On jeste kameleon društva, ali je i dalje čovek. On je čovek tako što na kraju i bira to nešto. To jeste taj povratak, te korene. Ali opet, šta je tebi film? Svakako film pokazuje dekadenciju. Svakako ima taj performative art aspekt koji on pokazuje u svakom momentu. Ali ja gledajući to, ne samo dekadenciju, ja mislim da je to performansa koja pokazuje njegovo izobilje života. Dekadencija je to što si sam rekao, dakle, potpuni nedostatak duha u krugovima visokog društva Rima, koje nije neko, mislim, ne samo, zapravo većinskim delom nije neko visoko društvo privrednika, biznismena i tako dalje, već su to umetnici, pozorišni, režiseri, kritičari, bogati ljudi, vlasnici galerija, ovi, oni, glumci i tako dalje, koji su u filmu prikazani kao potpuno duhovno ispražnjeni od sadržaja. I glavni junak koji je čitavog života živeo u takvom društvu i proveo svoj život unutar njega i sam shvata da je njegov život poprimio takve oblike da je, iako čitavog života žudi za tim nečim duhovnim što je osjećao kao mlad i stalno se na to vraća kad je napisao tu prvu knjigu, da je razlog što ne može ponovo to da dostigne i što nije napisao nijednu knjigu, to što se kretao u takvom društvu i što je on sam postao donekle barem
takav. Sad, kad kažem film ni o čemu ili knjiga ni o čemu, to nije bukvalno knjiga ni o čemu ili film ni o čemu. Dakle, to je film ili knjiga o nekim, kao što je i sam junak. Znači, junak, kad ga pitaju što nije napisao knjigu, ne znam koga pitaju, mislim, ova monahinja ga pita, više ljudi ga pita zašto nikad nije napisao još nijednu knjigu. Jednom od njih on kaže zato što, da se vjerojatno film to zove Velika lepota, nikad nije više posle te prve knjige naleteo na tu neku izuzetnu lepotu. Dakle, smatra da je to neophodno i potrebno da bi se knjiga pisala. Flaubert je pokušao da napiše knjigu ni o čemu. Kad se kaže knjiga ni o čemu, misli se knjiga bez tog nekog, ajde da kažem, metafizičkog ili izuzetno lepog sadržaja koji će biti centar te knjige, već knjigu koja će pokrivati niz nekakvih svakodnevnih epizoda u životu nekog čoveka, kao što i ovaj film to prikazuje, kao što i glavni junak na kraju shvata da možda to nije ni neophodno. Ono što je neophodno jeste da postoji inspiracija. Inspiracija je možda manjkalo u takvom krugu društva ispražnjenom od nekakvog duhovnog sadržaja. Inspiraciju on nalazi vraćajući se ponovo na tu svoju prvu ljubav, na tu svoju prvo iskustvo, time što saznaje da je ona umrla, time to sve započinje, završava se time što on kao reporter odlazi na to ostrvo gde je tada bio s njom i nalazeći se tu, seća se tog njihovog prvog susreta jer on čitav film u stvari negde, ja sam bar to tako shvatio, pokušava da se seti šta je ona njemu rekla kad ga je odgurnula i kad mu se ponovo okrenula i ne može setiti, tek se tad seti šta je ona njemu rekla i to mu funkcioniše kao inspiracija za to da napiše ponovo roman. Ali taj roman će biti upravo to, kao ni o čemu, jel da? I kao i ovaj film, dakle, film koji prikazuje niz nekakvih epizoda koji se dešavaju unutar tog visokog društva, da li je to žurka, da li je to susret, da li je to sahrana, gde vrlo plastično, ironično i sarkastično vidimo kako glavni junak priča o tome kako treba se ponašaš na sahrani da bi bio primećen, pa onda on shvati da više ne može tako ni on sam da se ponaša po PS-u, da tako kažem, tog visokog društva itd. Dakle, da li je to svadba, da li je to neki besmisleni seksualni odnos posle neke žurke i tako dalje i tako dalje. Dakle, posle nekog svog 65. rođendana on shvata da ga to više ne ispunjava, ali dalje nastavlja da funkcioniše u tom društvu jer dalje tu sad nema kad je do sad živeo tako i utonu u to društvo, nastavit će i dalje. Ali pokušava da nađe lepotu u tim nekim malim stvarima u životu, dakle, u tim nekim svakodnevnim stvarima, da pokuša da ih deautomatizuje, da ih ne posmatra potpuno automatski kao što ih je do tad posmatrao, već da ih na neki način on ne običi, pa on to radi, na primjer, na toj nekoj proslavi, žurci, nebitno, nekom socijalnom događaju, kad kaže u lice onoj nekoj ženi šta misli o njoj. Recimo. Slažem se sa tom, ali po meni ovaj film ima neku dubinu. Ogleda se po meni, ja bih rekao 3 stvari. Prva stvar, ovaj film je kao... Zašto misliš da film ni o čemu ne bi morao da ima dubinu? Ne, samo završim, izvini. Ja sam tebe sačekao. Pa samo mi odgovorim na pitanje, pošto si počeo sa tim, film ima neku dubinu kao odgovor na ovo moje. Pa samo te pitam, jel misliš da film ni o čemu nema nužno dubinu? Film ni o čemu u ovom smislu urađen ima apsolutnu dubinu. Zato što ovaj film je duhovno dete Čehova. U svom apsolutnom. I po meni najviše Dostojevskog romana, ja mislim da je Stelo Stepančevo, gde možda nije to stvar, možda i Zli duha. Ti nekako svuda nalaziš Dostojevskog. Kad sam prošao celo Dostojevskog. Pa dobro. ali možda ga nema baš svuda. Ali ima ga ovde, zato što ovde pokazuje jednog čoveka koji je u mogućnosti da ima sve u životu, ima sve, ali je nezadovoljan svojim životom. I ta neka umrtvenost koju on pokazuje, to je umrtvenost aristokratije.
Oni jesu predstavljaju tu aristokratiju tog rimskog društva. Oni to jesu. On živi pored Koloseuma i uživa u najvećim plodovima tog društva. On upoznaje najviše kardinale u celom katoličkom svetu, hrišćanskom svetu. Dobro. Oni su njemu na dohvat ruke. I on njih uzima zdravo za gotovo. Njemu je demistifikovano sve. Kao da na jedan čudan način, kao da je previše i svestan samog sebe i svoje realnosti. To je kao prokletstvo te inteligencije koje on ima. On je toliko duboko u sistemu i toliko ga razume i toliko je deo njega, da je on njemu postao kao ništa. Postao mu je čak i opor, uništava njegovu dušu. To je ono kao kad mi radimo previše analize filmova. Gubiš malo mogućnost da gledaš filmove, da ih ne analiziraš u sebi. I uvek gubiš deo magije. Demistifikuješ ih sebi u glavi. Tako i on demistifikuje sebi kardinale, sveštenike, svece. Demistifikuje sebi odnose u društvu. Ali opet nije u stanju da se vrati nekom bazičnom. Jer je toliko su njegovi senzorni ti elementi, te žurke, glasna muzika. U 65. godini, ljudi moji. On je u stanju da spava sa mladim umetnicama ovako, svi ga žele. Toliko je otupeo na sve, otupeo na taj senzibilitet, da je njemu sad postalo najveće zadovoljstvo u životu da se on šali sa svojom služakom koja mu kuva kafu. Da su to neke njegove iskrene interakcije, nešto toplo, nešto porodično. Mi to možemo gledati kao na njegovo mogućno smirivanje. Što bi ti rekao, on pokušava da nađe opet inspiraciju u onom starom sećanju. Znači pokušava da nađe ono osjećanje koje je od njega stvorilo. Da, ali to je samo inspiracija. Nije potrebno da i tema bude. To je moja pointa bila. Pokretač mu je to. Ne mora tema da bude neka velika, kao što mu je možda u mladosti bila ta prva ljubav ili ne znam, nebitno, nešto tog tipa, neka lepota koju je doživljavao tada ovako ili onako. Samo je potrebno tako nešto očigledno bilo kao inspiracija. Da tema vrlo može da bude mislim da je to u stvari pointa filma, da velika lepota može da se nađe i u malim stvarima, svakodnevnim stvarima, kao što kažem, ne znam, tračevima i ovome i onome. Znači, samo ukoliko se posmatra na drugačiji način, ukoliko se deautomatizuje. Dakle, kao što ti kažeš, pa to si i ti u stvari rekao, znači, demistifikujete kardinale, postavili su mu previše automatizovani, dakle, postavili su mu previše obični. Sad on treba njih da malo demistifikuje, da ih gleda sa druge strane. Pa njemu je sve postalo obično. Znači, cijela poenta priče jeste da on treba stvari da gleda na drugačiji način, a stvari su takve kakve jesu, jer su mu postale previše obično velik ugled dolazi sa velikom odgovornošću. Veliko bogatstvo dolazi sa velikom odgovornošću. Velika sreća dolazi sa velikom odgovornošću. On je sve veliko dobio, ali nije dobio odgovornost ni za što. I to je, ja mislim, problem ljudske duše modernog doba. Da se ovaj film obraća baš tome. A gde je tu Dostojevski? Pa Dostojevski ako priča u tome u svojim kratkim pričama. O razgovoru, ima čuveni neki razgovor između, on je veliki intelektualac, selio se kod nekog generala, koji i ovaj mu plaće da živi i tako dalje. Ima čuveni govor, on kaže, ja bi bio bolji, ne mogu se setim baš tačno, opseću se. I on njega pita, slušaj ovo, kaže on njemu, pa šta ti govoriš, ti mene kao izražavaš, šta ti me izražavaš? Aleksandar Makedonski, nije on bio nikakav general, ja sam bolji. Njemu je Filip postavio falange. Dajte vi meni falange, makedonsku vojsku. Pa vidite vi. Kaže, vidite vi, ja ću osvojiti više. On je umro s 33 od alkohola, ja to ne bih uradio. Kaže, šta ću je? I onda ide samo sažaljevanje. Taj moment, znači on je inteligentan abnormalno. I ovaj im se divi kako on zna Aleksandru Makedonsku, znaš šta je falange, strepi. A ovaj govori, znaš, on nikad u životu ništa nije postigao. Ali on se usuđuje da to izgovara. Da. I to je meni neverovatna energija koju ovaj film nosi, tog govora, tog čuvenog govora, da ti izgovoriš, ko je bio on, da sam ja i bio on, što je on, ja ne, i šta sam ja uspeo od ničega. Da,
Dobro, ja nisam neki preterani ljubitelj Dostojevskog, tako da verovatno zbog toga ja i se čudim time što ti nalaziš svuda reference o njemu, nije da ga nisam čitao naravno, ali nisam njegov veliki fan i samim tim verovatno ne mogu ni da nalazim tako često reference na njega kao što ih ti nalaziš. No, nije to sad ni bitno. Dakle, druga neka tema vezana za ovaj film, osim toga kao o čemu je on i šta on priča, o čemu smo do sada razgovarali, jeste prikaz Rima u ovom filmu. Kako ti se on čini? Pa Rim ima... Jer film je u mnogome o Rimu, dakle, ne samo, znači, druga bitna tema je Rim kao Rim grad. Rim jeste lik u ovom filmu, da. Apsolutno. To je grad koji vredi 1000 gradova, večiti grad, najlepši grad. To je grad koji svojom lepotom porobljuje ima Crnjanski isto, i sad citiram, u svojim, kod Hiperborejaca, kaže kad šetam Rimom, to mi se već više sviđa. Da, kad šetam Rimom, priča o Rimu kako je lep, priča o onom Rimu iz 30. kad nije bilo tih toliko automobila, nije toliko bilo ne toliko turista, priča o Rimljanima koji su živeli tu. I priča je to grad kojim svakom stopom kad hodiš, kada osjetiš grobove, jer on priča i hoda i kaže, piše barem, kaže, vidi, ovdje umro, ne znam, čuveni taj neki, čuveni taj rimski, čuveni taj hrišćanski, čuveni taj ovaj, čuveni taj onaj. I kaže da te u jednom momentu ti grobovi, to mesto, ta istorija, ta lepota, toliko obuzme, da ti kao da zaboraviš da živiš svoj život, nego živiš život grada. Tako je nešto rekao, ne mogu sad... Dobro, ali u ovom filmu kako ti se čini Rim? Deluje mi jako dekadentno. Jako. Deluje mi da postoji dva grada. Grad prebogatih i grad turista. I da ne postoji niko drugi. A u taj grad prebogati pripada i katolička, Vatikan. I da su oni elita koja dozvoljava samo da u neke njihove hodnike uđu turisti da slikaju, ali da nema pravih Rimljana, ljudi, građana. Njih nikad ne viđamo. Da, ta dekadencija je očigledno zahvatila, mislim, očigledno, to je negdje i jasno, i visoki krug katoličke crkve, Vatikan kao deo Rima i tako dalje. To si malo pre pomenuo, ovaj kardinal koji je u filmu, on je, pretpostavlja se, najbliži kandidat za sljedećeg papu, kako kažu, a sa druge strane on pokazuje vrlo malo duhovnih nekih vrednosti, više priča o hrani koju pravi, nego o veri i ne znam, slažem se sa nije čemu. I onda mu ovaj glavni junak na kraju kaže, pa teo sam nam postaviti neko pitanje, ali ipak neću, plašim se da nećete mi dati odgovor, ili tako nešto. U svakom slučaju, pokazuje se, ajde, sad, od tog umetničkog visokog društva u Rimu se očekuje da bude duhovno, ali ne toliko koliko se očekuje od crkve, a film nam pokazuje kako i jedno i drugo je zahvatila ta dekadencija, dakle, a dekadencija se ogleda u stvari primatom nekakvog telesnog u odnosu na duhovno. Sad, da li su to žurke, alkohol i ostalo kod umetničkih krugova, ili je to hrana, na primjer, kod crkvenih krugova. Ali negde je ista ideja. Dok sa druge strane imamo tu neku, taj neki lik te starice monahinje koja je u trećem svetu i koja ima preko 100 godina, koja je definitivno, ako nije građena po liku, vratno majke Tereze. Da, jeste. Koja prikazuje tu drugu stranu i ona u stvari presudno utiče na njegovu, da kažem, pronalazak te neke duhovne ličnosti u njemu ponovo i što je simbolički prikazano kroz pisanje nove knjige. A Rim kao Rim, da, definitivno dekadentan grad. Ti si pomenuo baš malo pre kad smo pričali da Rim je, i sad si opet to pomenuo, Rim koji se sastoji od bogatih ljudi i turista. I onda kad je bila korona, kad nije bilo turista, ostali su samo ti neki ljudi u gradu. Jedno smešnije situacije, ja sam voleo da pogledam, ne znam da sam to rekao pred kamerom, ali za vreme korone Prag, Venecija, ti gradovi su bili potpuno opušteni od turista i samo ljudi koji su živeli tu
su bili u tim gradovima. Vrlo zanimljivo, većinom ti gradovi su sad Airbnb-evi, uništili su Airbnb-evi te gradove i ljudi više generalno ne žive. A potpuno drugačiji grad. Kaže, ovo sad anegdota, ali i stvarno jeste informacije, saudijski te fondovi, tako da kupuju čitave blokove u Pragu, znači iz grada i onda izdaju kao Airbnb-eve i tako dalje, tako dalje. Vrlo zanimljivo, znači potpuno jedna uništavanje centra gradova i pravljenje od njih turističkih destinacija. Prosto kad staviš papir, to se isplati. Ali to nije sad, to je već neko vreme, mislim, Rim, Prag, pa i Beograd u nekom smislu. Dakle, kad pogledaš, bez turista, to je neki potpuno drugačiji grad nego sa turistima. To je sudbina metropola kao takvih. Mnogi ljudi, prosto gospode Bože, hvala Bogu, mnogi ljudi koji su vlasnici više stanova u centru grada često i ne žive u Srbiji, zašto bi kad je bogat čovjek? On živi u Rimu. Da. Ali onda je vrlo specifično bilo kad zrenu korone, kad sadim samo tu temu, kada je prelepa Venecija bila nekolicini ljudi koji stvarno tu žive i opstali su, ili Pragu, bili dostupna. Ja se sjećam onog čoveka, on voli da vozi bicikli Pragom i prelazi preko Karlovog mosta, nigde nikog nema, voza se. Znaš, bukvalno pre tim mestima ne možeš da prođeš, Venecija je prepuna ljudi. Venecija je zanimljiva nekih poplava, na primjer. Kažu da je najlepše posjetiti Veneciju kada poplave su i tako to. I tek prođu, pa koji sad kad nisu turisti došli, vidiš svu njenu lepotu kako je mogla da izgleda pre. Na što mi je pao na pamet vezano za prikaz Rima i za tu dekadenciju koju smo obojica podcrtali, oko koje smo se složili? Da, jesmo. Pa mi je na pamet što generalno, kako da kažem, Rim i ta njegova dekadencija starog Rima, jel da? Dekadencija nekog Rima u vreme Rimske republike ili tako nešto. Carstva republike. Pa i u vreme carstva, da. Ona je kao takva inspiracija vrlo često umetnicima. Pa sad ne znam, ima onaj Senkevićev roman Quo Vadis. Ne znam da li si ga čitao, koji govori upravo o toj nekoj dekadentnoj fazi Rima, negde pred pojavu, odnosno za vreme ranog hrišćanstva, odnosno pojavu ranog hrišćanstva i tako dalje. Onda ne znam, novi Coppolin film isto obrađuje tu neku temu dekadentnog Rima. Rim kao takav, u to neko antički Rim i njegova dekadencija vrlo su inspiracija umetnicima. Sad, ovaj film prikazuje dekadenciju modernog Rima i sigurno da se na neki način i on naslanja na tu neku dekadenciju samog grada u antičko vreme. Ja se slažem sa tobom. Upravo si ta dekadencija Rima i staro rimsko carstvo je večita inspiracija umetnicima. Ja bih čak rekao, si čuo za renesansne pape, imao čuveni papa koji je imao 2000 konja, koji nije hranio ničim drugim nego smokvama. Ja mislim ili grožđem, tako nečim, nekim apsurdom, 2000 konja za vreme srednjeg veka, renesansa. Ti onda vidiš te dekadencija kao da je vezana u srž temelja tog grada. Kao da je u taj mermer i tu lepotu to upisano. Kao da je od tada, od kad se pojavila prvi put, verovatno opstala kroz čitavu istoriju negde. Kao da je sve prisutno. Imaš samo onu period za vreme Vizantije, za vreme Velizara, velikog osvajača, kada je Rim bukvalno bio uništen. Ali kasnije ponovo obnovljen. Ta 2-3 veka Rim je skoro nije imao stanovnika. Ali fundamentu ovaj film možeš staviti u drugo vreme, drugi grad, slažeš se sa mnom. Ali Rimu nekako posebno leži. Jer ne možeš ti baš svugde da spavaš pored Koloseuma. I ta simbolika mu daje jakonu, on je mogao da bude simje samo u Rimu. Ali misliš, čak i negde, na primjer, Empire State Building u Americi, ja ne znam i koja znamenitost Londona, iskreno, u Parizu, pored Eiffelove tornje. Nije to ta energija. Nije to ta energija, slažem se sa tobom. I baš tu, zato što je tu Vatikan, ja mislim, to mu daje još više na pečatu. Slažem se, sa tim se slažem. I ta elita, sad mi možemo govoriti o bilo kojoj eliti, mislim neku elita, rećemo sad elita zema. Tu, toliko se puno istorije desilo i toliko je bitno šta se dešava, da si bogat čovek i tako uticajan. Tebi je svet na dlanu. I ti ne znaš šta ćeš da radiš od dosade. I to govori u moderno doba, mnoga političke partije su tako i nastale, malo sad prebacujem, ali o tome da pre postojala kao radnička stalež klasa, kako će neki kazati, ili
i onaj viši, kao da kažemo inženjeri, viši profesori i tako, ili tako dalje, da se pojavilo nešto drugo moderno, otvorenijem, kažu, neoliberalnom kapitalizmu, nazvat ćemo ga tako sad, ali nije bitno, nećemo razrešavati, nije ovo ekonomska emisija, ali prihvatit ćemo da je to sve istina, prosto kao ajde, iako bi mogli da raspravljamo. Naravno, da. Uništavanje teg srednjeg staleža, i to je čak više državne gradske elite i postojanje niže elite ili više niže, i te baš elite koje ne na državnom, nego na svetskom ili kontinentalnom, ajde da kažemo, nivou dominantna, tipa Evropske unije, tipa Amerike, tipa Kine, znači neške multi, čak i više svetske. I njihove potpune otuđenosti od života ljudi, što kaže, od produkta svoga rada, koje je ovde prikazano na veličanstven način i prikazano je i kao udarac one devojke na koje je na preponama nacrtana zastava Sovjetskog saveza i udarcem u antiku. To je kao udarac, kao da se sudara sa tim antičkim ruševinama, te neke ideje. Vrlo zanimljiv prikaz. Film, da. Mislim, na tragu toga što si ti rekao, film je vrlo da tako kažem, licemeriju, foliraži tih nekih visokih krugova društva. Slažem se. Koji ne samo da su potpuno otuđeni od svojih sredstava prihoda, nego su nego i teže ka tome, neki bar od njih, da budu uz nekakve slojeve društva koji su potpuno van njihovog socijalnog statusa. Naprimjer, ona žena i lik u filmu, pomenuo sam da se glavni junak u jednom trenutku njoj obraća i kaže joj sve ulice šta misle. Ona je sad, ne znam, kako to nazivaju, radikal šik. To je kao ta neka, to je ona je kao radikalni pisac, ali radikalni šik u smislu kao jer je to moderno, da ona sad prosto bude radikalna uz nekakve proletarske slojeve ili ne znam ni ja šta, ona je kao bliska komunističkoj partiji, priča o tome kako je komunistička partija ostala jaka u Rimu, za razliku od drugih delova sveta i tako dalje. A u stvari ona, ne znam, je neka bogata, živi u najvišem krugu rimskog društva i potpuno je izolovana od tih ljudi. Nije ni aktivna u tom nekom smislu što ona sad njima na neki način pomaže ili doprinosi, već samo izbacujete neke ideje zato što je to moderno da se priča u salonima. I sad on joj kaže, ne znam, tokom studija si bila radikalna samo zato što si bila ljubavnica, nemam pojma, šefa partije i tako dalje. Kao partija ti izdala neke romane itd., ali to nije, mislim, ti romani ne vrede ničemu. Hoću da kažem da prikazuje tu sliku današnjeg društva koje je vrlo na neki način perverzno visoko društvo. To je i Rim, ali i svuda. Mislim, žurke su na nivou orgija skoro. Da, ne samo na tom nivou, nego perverzno i u tom nekom smislu što su to ljudi koji žive potpuno, kao što si ti sam rekao, otuđeni od svojih sredstava prihoda, a sa druge strane hteli bi sa njima da se povežu jer je to nije problem u njima, problem je u drugima. Jer je to moderno. To je moderno, da. Ima to čuveno, ako se slažeš sa mnom. U moderno doba šefovi su ti postali prijatelji. Itd. Ne, šef je šef. Šef treba ti bude autoritet, ti si prihvatio to za platu. To s prijateljanje, to jeste stvarno moderne ideologije velike korporacije, fora, da bi ti dao još više. Jer si mnogo bliži. Sad se timovi za zapošljavanje, znaš da to foru, uvijek ima psihološki test i često, ne svi, psiholozi prave timove da se zaljube. Znači da bude takav broj žena i muškaraca, takvi tipovi, ne samo su vredni, nego da bi vole zajedno da provode vreme s time, da će... će jedno drugo... da bude zajedno više. Da. Shvatam. I to apsolutno kao obrnuta psihologija, ranije je bilo kao zabranjeni su ti neki ljubavni socijalni odnosi. Da postoje zabranjeno, ali tenzija održava veću. Shvatam, da ti voliš što više da ideš tamo jer imaš izbog nečeg drugog. Postaju ti bliži prijatelji nego što su ti tvoji prijatelji. Ti posle posla ideš njima na pivo.
Znači, ne ajde ponekad da se upoznaš, nego ti ideš sad posle posla s njima na pivo. Znači, oni su tebe sastavili kao radaš, ti u razredu, u školi, ti si ipak ista zajednica, ista sredina, zajedničke teme, zajedniš u školu, tu ti je komšija. Vezuju te na neki više načina. 5 miliona ljudi, nije bitno, 2-3 miliona ljudi. Zanimljivo. I kako ćeš ti kao neki imaš svoju porodicu, svoju ženu, svoju decu, svoj prijatelj, ja Ivan, sad bolje pijem pivo s Ivanom nego s nekim s posla, kao Ivan mi je bliži prosto. Da. Da, ali taj sa posla, kao šta im radili smo danas, često to dosadne stvari. Ajde kad je zanimljivo čovjek i ostane. Ne. To je tako napravljeno psihološki, da ti ljudi tebi postaju prijatelji i ti ne želiš da daš otkaz, i ako ti je teško, jer ako daš otkaz, ti nećeš provjeti vreme sa tim. Da, interesantno. Psihologija je vrlo zanimljiva, da. Dakle, to velike korporacije tipa, oni baš velikih, tipa Jatela ne rade u toj meri, ali tipa manje do 1000 ljudi koji imaju velike plate i u stanju su da imaju veći izbor kadrova, apsolutno rade. I moderna psihologija, ceo filozofski fakultet, psihijatrija I to se postiče kroz različite team buildinge. Team building su ništa drugo nego kako da vama firma postane bitnija od vaših pravih ljudskih odnosa i kako vama otkaz, šta god da mi vam radimo, postaje... A negde se to nameće, čini mi se, kao prirodna stvar, jer ti oni kažu, ljudi su na poslu, ti sa ljudima na poslu provodiš svaki dan 8 sati, za razliku od koliko provodiš sa tvojim prijateljima. I negde ti se stvara, znaš, otprilike na tom tragu idu, da ti te ljude počneš da doživljavaš kao bliskije prijatelje od sebi, zaista bliskih ljudi u životu, zato što ti sa njima provodiš dosta vremena, a onda ti još omoguće da provodiš još više vremena. Da, kroz team buildinge, pa onda te postiču da ideš i na piće s njima i tako dalje, da bi prosto ti vezao to svoje radno mesto za više faktora u životu. Vrlo interesantno. Nisam nikad razmišljao o tome, da. Ja dosta. Čim ti ne daš oženjenim, ok su ti mildizi, ali čim ti ne daš oženjenim muškarcima i udatim ženama da povedu partnera plus jedan, ti to više ne praviš stvaranje kao team building, upoznajemo, združimo se, ajde, kao nešto opušteno, nego ti od toga pravi zajednicu. A što je problem? Sektu. Ti sa porodicom možeš se posvađaš, a to ti je porodica. Ti sa drugom. Ja Ivan se često ne slušam, da kažemo. Ali Ivan smo drugovi. Evo i sad u ovom videu smo imali neke neslaganja i tako dalje, ali to je normalna stvar. Ali kao imamo zajedničke prijatelje, zajednički trsanje, mi se družimo, Ivan promene posao, ja promenem posao, mi ćemo zajedno družiti, gospode Bože. A ovdje ne. Ako ja napustim moj posao, Ivan svoj, te ljude koji ti prosto nećeš stići da viđeš. Ali oni deluju momentima bliže i čak jesu bliže. Njihov psihološki profil odgovara tvom. To je tim koji je namešten. A najbolje bi bilo da se zaljubiš. Ja sam razmišljao i pričao sam sa nekim ljudima o tome upravo kako ti kako ti prosto kolege s posla na neki način postaju bliski, jer ti s njima provodiš dosta vremena. Ali nisam nikad razmišljao o tome kao nekoj organizovanoj u stvari akciji. Psihološki testovi, njima nije provera. Fakultet nije ništa broj jedan. Uvijek mora te obučiti na poslu. Fakultet ima dokaz da si vredan. Znači uvijek mora, svaki posao, fakultet nije ni napravljen da tebe uča za poslove, nego da proveri tvoju inteligenciju i ti nauči neke stvari. Znači to. Posle toga oni tebe uče sve na poslu. Sada, šta je bitno? Njima je bitan tvoj psihološki profil. I oni prave, to je bukvalno kao prave velikog brata. Oni prave timove takve. Da, ali mora biti nekog ko iritira. I oni njega rotiraju, da imaju zajedničku temu ugovaranja. To nije normalno što se tu radi. Pogledaj samo timove kako se pošljavaju. Koliko se oni zapošljaju u sezonama. Ne, oma sve pa kao obučavaš. Ne, na svaka 3 meseca nova grupa. Sad zavisi od firme, od 2 do 10 ljudi. Ali uvek ubace. I onda se pliva. I onda to ima svoju strategiju. Ali taj odnos od kog smo počeli, taj odnos da ti šefovi onda tu negde, ne samo kolege, nego kao i šefovi se to predstavljaju sa tom nekom, da. Ti imaš platu 500, ja 5000 I to više nisu ni šefovi, sad se više koristi taj izraz team lider, on je samo prvi među jednakima, u smislu kao imaš tim lidera kao koji je samo, to što kažeš, prvi među jednakima, svi smo tu zajedno. To se sve negde radi, čini mi se da bi se mistifikovao taj odnos u stvari, da bi se negde taj odnos zamračio i zamaskirao, da to nije u stvari odnos autoriteta,
I ja se slažem sa tobom, dakle to je odnos autoriteta, on ti je šef, ti si radnik i to tako i treba da se posmatra, ti dobijaš pare za svoje vreme, a negde današnja tendencija je da se taj odnos negde zamagljuje, da bi se verovatno izvuklo još više, da. Ti imaš taj osnovni problem. Radnik koji radi je dobar radnik, ali radnik koji radi onda kući razmišlja kako o poslu će biti bolji radnik. To je jako bitno. Ne treba se zamagliti. Najbolji sada poslovi kojima se sanja. Bože, kako smo skrenuli s teme, ali nema već završit ćemo. Verovatno je to negde na tragu i one psihologije, ok, pa da vidiš kao to nije meni šef da meni traži, mi smo prijatelji, pa sad treba još više se potrudim da bi kao... Ali znaš šta je najgori psihološki trik? Sad ću kažem, ovo je sad istina. Ne znam da si čuo za to. Najveći talenti u nekoj oblasti, psiholozi to znaju da provale. Znači, ambiciozan, neustrašiv, s vremena na kritiku, stručan, vrlo zaintrigiran, će stvarati buduće konkurentne firme. Šta s njima radiš? Zapošljavaš ih i ne daš im ništa da rade. Zašto? Daješ mu dobru platu i ništa da radi. Šta? Da radi na svojim hobijima. Zašto? Da ne radi na onome što on može da izgradi firmu koja će tebi biti super. To je jezivo. Google ima 170.000 zaposlenih. Google treba da bi funkcionisao 30 do 50.000 ljudi. Ostalo su zarobljeni inženjeri u sistemu da slučajno konkurencija ne bi njih uzela ili stvarali konkurentne firme. Zvuči jezivo, ali je istinito. Jer firma ima toliko profita da može to da uradi. Da, jedna vrlo, da kažem, inspirativna digresija u koju smo skrenuli. Nisam ni ja razmišljao na taj način. Srđan mi je skrenuo pažnju na neke stvari, ali čini mi se da je vama bilo zanimljivo, ali eto da se vratimo malo na film i da negde svodimo priču u kraju. Dakle, film je označen negde u kritici kao on film epohe. U smislu kao da lepo prikazuje epohu Rima i onda se u tom smislu poredi sa najvećim stvaraocima u okvirima rimske, odnosno italijanske kinematografije sa, ne znam, sa, bože, kako se zove, Rossellinijem, dakle, sa njegovim Otvorenim gradom, pa sad, ne znam, sa Fellinijem i sa Dolce Vita, kako jedan i drugi film prikazuju Rim jedne epohe, ovaj prvi nacističku okupaciju Rima, ovaj drugi tu neku dekadenciju iz nekih, pa i jedno i drugo su dekadencije, jel da, Rim je večito dekadentan grad, ne znam, da li je to u pitanju nacistička okupacija ili u pitanju neka dekadencija koju Dolce Vita prikazuje u tim nekim 60. godinama prošlog veka i ovaj film koji sad prikazuje tu neku modernu dekadenciju, poredi se i sa drugim nekim velikim delima italijanske kinematografije i sa 8,5 i sa, ne znam, Roma, onaj film isto Fellinijev i tako dalje. Film je neverovatan i stvarno pokazuje taj večiti grad. Ali moram reći da je meni par filmova italijanski daleko iznad ovoga. A neki iz modernih? Pa, Čudo iz Milana. Meni bi bilo glupo da ih poredim sa kao tim nekim filmovima. Ja bih Čudo iz Milana, pa dobro. 50 i neka, koja je dobro. Ali dobro sad, kažem, koliko je pošteno porediti sad. Slažem se da nije pošteno. Od modernih filmova nisam ni gledao, tako da ću, mogu sam da složiti po tom. Možda neki Bertolucci je moderni, ako se gledam za Sanjare ili... Dobro, i Život je lep, da. Jako lep film, da. Ne znam da li je ovaj film bolji od toga. Dobar je. Baš bi se, ja bih čak uzeo Život je lep. On je baš film koji je topao. Mislim, kako može biti topao taj film, ali... Ili Bertoluccijevi Sanjari, ne znam, oni su isto novi film ili tako da... Prozanimljiv film. Da. Pogađa možda neke teme tu. Ali dobro, svakako je da on iskreno u ovom svetu koji je opustošen ili previše eksperimentisanjem ili hollywoodskim smećem, ovo je jedno prijatno iznenađenje. Da, vidi se da je u pitanju evropska kinematografija, taj evropski pečat autorski. Sanjare bi bilo zanimljivo, mi smo evo sad ovaj film uporedo analizirali sa Lepotom poroka i malo pre smo pričali o tim nekim, da kažem, sličnim stvarima koje se pojavljuju u jednom i drugom filmu. Ti si više našao te sličnosti nego ja, između ta dva filma. Ali interesantno bi bilo Lepotu poroka možda sa Sanjarima pre Slažem se, radit ćemo taj film sigurno u bliskoj budućnosti. Vrlo je zanimljiv film isto. Radit ćemo za zadnjeg kineskog cara, ako si gledao. Nisam, ali gledam. To ćemo obavezno da radimo. I ja prosto i ne znam šta da kažem. Toliko smo rekli o ovom filmu da smo i sad tema skretali, ali vidi se da nam se film svideo, obojici, pretpostavljam.
I kao, vi nam predlažite filmove koje vi volite, ako se slažeš, Ivane. Naravno, budite slobodni u komentarima da I podelite nam svoje utiske, zapratite nas na svim mrežama koje imamo, da možete gledati naše glave svaki dan. Pogotovo ako ste u mogućnosti na Patreonu ili na YouTubeu kroz one Supersi membership programe. I preporučite prijateljima i podelite. To nam mnogo znači. Za svako deljenje, naročito na vašim društvenim mrežama, donosi nam puno nove publike. Jeste, to je za vas, ako ste uživali u gledanju ovog videa, to za vas nije zaista velika stvar, mislim, to je par klikova, a nama znači puno. Slažem se. Draga publiko, nama je bilo veoma drago što smo s vama nas dvojice razgovarali dok vi slušate i kad god ovo gledate, makar i u zimi i u leto, bio jedan lep i topao dan u Kulturnom centru grada. I s vama su bili Srđan i Ivan. I vidimo se ponovo. Ćao ljudi.